Danilo, dobro jutro. Ovo dobro jutro malo kiselo zvuči s obzirom na to. Evo ga negdje je 8:30, vi i ja smo na keju. A evo pogledajte, sad ću da snimim. Da li je moguće, pre neki dan ste postavili ove korp? Moguće, postavljeno je nekih 65 korpica za patke. U toku jučerašnjeg dana jedne 10-15 korpica izvađeno i bačeno na keju, kao što možete da vidite. Vi ste jutros izašli, kad ste dobili informaciju da je to urađeno? Pa, je li to noćas bilo? To nije bilo noćas, to je juče u toku dana, jedan deo kantice izbačeno, jedan u toku noći. Mi smo jutros to obilaskom primetili da je. Vidim tamo jedna klupa polomljena, jedno drvo polomljeno. Pa, očigledno da je to sve jedna zajednička priča. Tak. I šta sad ćete ih vraćati? Jesu one uništene ili samo izvađene? Samo su izvađene, nisu uništene, ali postavljanje tih kantica je vrednost radova nekih 1000 dinara po kantici, pa tako, 20 kantica puta 1000, 20.000 dinara. To je sa ove pazarske, sa tijebarske strane se urađa? Sa pazarske strane nije. Svih ovih 10? 18 tačnije. 18 je oboreno? Da. To je neko u seriji? Pa baš tako. Redom. Šta li im je smetalo? Hoćete prijavite to da pokušate? Svakako. Prijavljeno je već u ljuču. Dobro, samo da se predstavite. Vi ste? Danilo Ilić. U komunalcu? Poslovođe gradskog zelenja. Pa da vam kažem, hvala lepo na ide. Evo ja ću da ih snimim, ništa više. Neka narod vidi šta ljudi rade. Hvala vam puno.